Alo? Alo? Arnone? Kush është atje? Kush është atje? A ti e shok? Po. Kuj dekorat e vllaznin bashkimit? Mua? Rojtë sate. Tu mos flasë për medaljem? Pse unë do të flasë për më shënde? Ja. Tu një tjetë asha. Ska problem. Ska problem. Ska problem. Ska... Mi stalno pričam u ovoj našoj zemlji, ska problem, da nema problema, ima problem. Samo ne sme, molim te, ne sme kod nas na vreme da se priča, kako nema problem. Evo problem je za vas naročito da znate šta mi čovek govori telefonski. I ja znam da vas to interesuje. Da li vas interesuje? Da li vas interesuje? Interesuje, da. Ako vas interesuje, onda stavite slušaljice. Jeste. Neka vam prevode ovi, molim te, što nas stalno prevode na neku stranu, jeste. Mada bi vam bilo bolje da učite ovaj jezik, jer to je jezik budućnosti. Mislim, molim te, hoćete da vam se deca zaposle na vreme, jeste. Međutim, ja ću vama da pričam, jer ipak bolje da vam ja to ispričam, nego da vam oni tamo prevode, znaš. To mene zove jedan zvaničan čovek. Uopšte nije s ulice, nego s pozicije. Jeste. Centralno komiteja, što bi se bi rekla, jede, molim te. Jeste. I on meni lepo kaže telefonski, Ljativ, posle svega ovoga što se nama dešava, ti treba da dobiješ jedan medalju, pa te molim, dok ne dobiješ tu medalju, da se svaki dan ponašaš pomalo. Ako ne znaš stav da gledaš neki Crnogorac. Jeste, jer kaže, taj kad hoće da dobije medalju, ni s kim ništa ne priča. Mislim, dok mu je ne zakače. A kad Crnogorcu zakače medalju, onda nikog ništa ne sluša. Ja neću da budem takav čovek, ne postoji ta medalja, molim te. A sad malo muzika popular. Molim te, kad mi se desilo ovo sve što nam se desilo, ja sam zdrav uz bolovanje. Sad sam toliko boljesan. Sad sam toliko boljesan da zdravlje ne mogu da uzmem nikako. Ali zato sam ja odlučio da pišem zašto smo svi bolesni. I ja sam počeo to ovako da izlažem od početka. Ovako sam počeo. Ja radim kao da će 100 godina da bude ovako. A ponašam se kao da neće ništa da se promeni, tačka. Molim te. 6 godina se mislilo da Kosovo pogađa jedino Srbiju. Međutim, sada, 7. godine se vidi očigledno da sa Kosova ne mogu da promaše nikoga, isto tačka. Ovo što ja pišem, to nije memoar i ja ne znam da se ponašam kao neki memoar čovek. Ali je ovde sve živa istina što ja pišem, molim te. Sve istina. Uloga moje porodice u kontrarevoluciji. Mislim, mi nemamo tu, molim te, mi nemamo tu neke specijalne zasluge, ali smo učestvovali za svaki slučaj. Zato sam ja odlučio da pišem kad god se nama nešto desi, a nama se u ovoj zemlji toliko dešava, ja ne mogu da pofatam koliko nam se dešava. I ja nisam bio u prošlom ratu neki revolucionaran čovek da vas zapanjim kako sam sve živo prošao. I bio sam tada mali deca, kad je trebalo sve ovo da se ovako izvede. Prema tome, neke stvari nisam izveo da budu kakve su danas. Kad nisam učesnik, znači nisam ni odgovoran, molim te. Bil tačno? Pa reci, nije ništa tu mrake, niko se gleda. Reci slobodno, molim te. I jeste, jer mnogi vole da se sećaju to pre. Jer im odgovara najviše da zaborave ovu našu tužnu sadašnjost. A ja se najbolje sećam sad ovaj čas i ja to pišem. I tu neću nikog da štedim. Ni brat rođeni, ni rođeni deca. Niko ne može da se izvuče od ove naše istine koja se piše.
Jer kad se istina piše, ona može da čeka, znaš kako dugo, da se ne pokvari. Kao što smo se mi pokvarili, iako nas velika istina čeka na kraju svega ovoga. Međutim, kod nas ne može da se reče istina. Odmah se napravi neka velika drama. Jeste, i sad gledam, molim te, parole, kaže, tražimo Jugoslaviju iz jajca. Za ovu Jugoslaviju trebaju velika jajca. A ovi naši današnji vladari ovo liha nemaju uopšte. Molim te. Zato sam ja lepo odlučio u podnaslov da se ograničim od svega i svačega. I ja sam ovako pisao. Pazi, molim te. Svaka sličnost je neverovatna. Međutim, ja ne moram, molim te, ja ne moram da pričam, ali ja zato pišem da se sačuva istina. Jer ja znam kad pričam među vama uvek sede ovi po službenoj dužnosti. Molim te, oni se uvek tu nađu i hvataju svaki reč. A neki hoće da ufati po neki poen na mene, znaš? Ma mislim, on može mene da fata, ali neće mnogo da ufati, jeste. Mesto da se bace tamo na neki ilegalac, oni se bace na javni čovek. Ili molim te, da pofataju ove zvanične ljude na pogrešna mesta. Kad se uglavnom tamo svi nalaze. Ali to ne može u ovoj našoj zemlji da se desi da neko ko je zvaničan bude na vreme ufaćen. Samo smo krivi mi što smo ovako čisto nezvanični, molim te, i ovi penzioneri koje čovjek više nema zašto da ufate. A ja ovo sve pričam. Ako jednoga dana dođe neka kritična kriza, znaš da svi oni komplet mogu da me povuku za reč. I da se na njego slone, jasno. Zato ću ja vama da čitam od reči do reči kako sam tu pisao, pa vas zato molim da bude sve tišinski, da se čuje. I da čitam bez pritisaka. Da čitam? Molim? Zovem se Ljatif Zakođe. Rođen 1930. Lipljen, tačka. Otac Beriša. Majka Nezmija, isto tačka. Bilo nas 10 deca. Ovde 3 tačke. Ja lično vršim posao otkupljivača u otkupnu stanicu gde otkupljujem sve kompleta. Jugoslavija ako treba. Tačka. Nikad kažnjen, nikad pozvan na sud, nikad ništa za ovu zemlju činio nisam, da ne valja, isto tačka. Zbog takve društveno-političke podobnosti prekovremeno rasprodajem komunist, jedinstvo i ostalu sličnu politiku. Jer, molim te, sam podoban. U partiju primljen njihovom voljom. Mislim, nisam pisao molbu Bože, sačuvaj. Kažu oni mene lepo, Ljatif, dobar si čovek, ima jedno prazno mesto da uđeš, tačka. Ja dođem pred ona njihova vrata, slobodno, hvala potpuno vas, onda me oni časte ovu njihovu medalju da se tu zadržim za svaki slučaj. Tako, molim te, i dan danas sedim na isto mesto bez ikakve posledice. Mislim, jedino mi teško pada što me ova naša partija koštala više nego struja. Molim te. Iako ja struju trošim, ne žalim, a partiju žalim, ni uopšte ne trošim, mislim. Nju čuvam za svaki slučaj, jesam. Tako sam ja postao pripadnik socijalizma u kome ništa ne mislim, jer on je tako smišljen da ja tu ništa, mislim, ne mogu da postignem, jesam. Što se tiče mene lično, ja imam 8 deca, 6 sinovi plus 2 devojke i sve se šaljem da sam ko naša država, original, 6 republik plus 2 pokrajine. Pa ja nisam da se falim, a nisam ni da se kudim, znaš. Ovi 6 sinova ko lutke, a ove 2 devojke, onako, lepuška se, znaš. Kad su ove 2 devojke rođene, bile su trojke, 2 devojke i sin, lep sin, vas da mu nanu, znaš, a onega 2 podupiru ko slika i prilike. U naš narod se priča kad su deca vršnjaci, to je kao da se rodi jedan čovek. Toliko imaju urođeno isto mišljenje. Takav slučaj nije samo moje trojke koja nikad nisu bili na isti pupak, ništa zajedničko. Mislim, ni ova druga deca ne pate od neki teški zajednički stav, ali njima se gleda kroz prste. A ove trojke sve im se vidi.
ja hoću to da pišem, pa neka se zna. Da me ove dve devojke muče. A naročito jedna. Pa ne znam šta da pišem. Da kažem da beži od kuće, ne beži. Ali isto neće kući. To sam ja osjetio davno kad je ona počela ovako malo da se osjeća, da jača, znaš. Dođe pa ode pa se uopšte sad kući ne vraća. Ja nju čekam. Ovo je njena soba. A znaš kako je došlo da ima svoju sobu? Kad je to počelo ovako da se osjeća. Kaže ona meni, tata, svako dete u ovu našu kuću ima zasebničku sobu. A zašto ja da nemam? Ja kažem da imaš. I ja njoj napravim zasebničku sobu da se tu ponaša koliko god dođe. I sad se ona ponaša svaki dan. Kad ona ima novi zahtev, kaže, tata, ja hoću da se meni u moju sobu namesti sve onako čisto po ključu, mislim u ruke. Ja njoj sve namestim i ključ u ruke, ona se zaključa. Od škrine vrata veli, tata, ja imam zahtev. Kakav zahtev imaš sad? Ja bi nešto i da otkucavam. Za koga da otkucavaš? Kaže, pa onako lično za sebe i za svoju budućnost. Ako je budućnost u pitanju, šta ti treba? Kaže, samo jedna mašina, kucavica. Ja kažem, hoćeš biser, Olimpija, Oliveti? Kaže, biser, to neće niko da kupi, to je naš socijalistički proizvod. Olimpiju da mi kupiš? Ja njoj kupim sad, otkucavaš šta hoće, savladala tehnologiju, ko neki visoki funkcioner, tako dobro, otkucava, jesam. Kad ona meni veli, tata, današnja mladina hoće da se informiše o svemu i svačemu. I zato nosi neke velike tranzistore ko radio stanice koji fataju celi beli svet, muziku popular, a ja bih htjela pomalo da fatam i Albaniju. Ja kažem, šta fata celi beli svet i Albaniju? Kaže, tata, Philips. Philips ja ti kupim. Sad ima sve što traži, samo nje nema, otišla. Ja kažem, pa dobro, dete, gde ćeš sad iz ove kuće kad sve imaš u njoj? Idem, kaže, da se malo samostalno ponašam. Ja kažem, slušaj, dete, pa to nema nigde. Sem u socijalizam. Ja te izdržavam, a ti samostalna. Međutim, ja nju puštim. Ja nisam neka milicija, ali znam da pratim snajperski. Ne može tica se lica da umakne kad ja kontrolišem. Jer hoću samo da fatam ovaj momak što nju dugoročno fatam. Sa njim izlazim na ulicu svaki dan. Međutim, ja pratim u stopu na ulicu glavnu, znaš. Ali nasta gužva, masa s leve, masa s desne, masa s leđa. Ja kažem, ljudi, šta je, pa nije valjda opet? Mislim, a i nije nam prvi put. Ali zašto moja deca da učestvuju? Ma ja sam došao toliko blizu. Ja mogu ovoga momka da fatam ovako svoje ručno s leđa, znaš, ali neću da se pravi tu slučaj s leđa. Jer dostanem ovaj čuveni slučaj, kako zove? Kako zove, molim te? Martinović, tačno. Do duše sad čujem, molim te, da ovi Slovenci imaju neki svoj slučaj s leđa umjesto štafete, ali ja neću tu da se mešam, jesam. Oni vas imaju po neki slučaj i po neki stanovnik drugih vanzemaljac, jeste, ne sve ja tu me se mešam, jeste. Međutim, moj slučaj težak sa svake strane. I kako ja pratim, ona velika masa odjednom stade pred neki veliki zid. Ja kažem, ljudi, zašto zid za ovoliku masu? Ja se presaberem, stadion. Idu svi neka utakmica, ulaznice nema da se kupi, Bože, sačuvaj. Onaj momak što vuče moje dete, ovako pokaže, znaš, bilten, uđe na glavnu kapiju, ska problem. Nema problema za njega. Propusnica, dok neko veli meni karat višak, ja kažem, davaj, ne pitam šta koša. I ja uzmem i čitam ovako, levo, 13. red, ne znam sad išta, i nije bitno. I ja idem na svoju lokaciju. Međutim, Bože, sačuvaj, meni ona masa ovako baci desno. Ja nisam znao gde se nalazim. Kad me ona masa baci desno, ja onda trčim gore na ovu platformu, znaš, da onako s visine kontrolišem. S visine s kim se druži moja ćerka, ne zmija. Ja nju zovem po tradiciji da mi se ima čuva u kuću. Ne zmija po babi. I tačno znam kako ću da poznam moju ćerku. Ona nosi ovako jedan lep crven šal, oplela majka crven, pa provukla crne štrafe. S kilometar mogu da gledam. I tačno ovako, ko da sam očekivao. Ja nju vidim, znaš, u onoj masi s leđa. I uzmem jedan tableta, znaš, da ovoga momka malo bacim u glavu, hoću da se okrene da mu ja gledam lice. Ja neću konflikt, hoću samo lice. Međutim, promašim. Nju pogodim, ona se okrene, ja pogledam. Kad to uopšte nije ona. Šta se ovo sad dešava? Bacim pogled malo više desno.
kad tamo čitava masa omladine nosi isti šal, ja kažem, ovo jedna majka ne pljete, ovo neko drugi pljete. Ali molim te, hoću da fatam ko to pljete, pa onda uporedim ovu šarenu mladinu i ove šarene igrače. Nema neka sličnost. Igrači igraju svoju igru, omladina viče svoju viku, ho. Mene sramota da pitam koji je ti meho za koji moje dete navija. Došao na utakmicu, a ne znam ko se s kim izigrava, pa sramota. Ja ću kažem da idem kući, rezultat me ne interesuje, u ovoj situaciji tačno znam ko gubi. Iako se meni kući uopšte ne ide, znaš. I sasvim slučajno ja bacim pogled ovako na levu stranu, izlazim iz stadion, neću da se zadržavam. I bacim tamo gdje sam ja trebao da sedim. Kad molim te i na moju levu stranu, svi nose isti šal, ja kažem ovdje izgleda i levo i desno, navijaju za isti tim. I ja idem kući. Mada kažem da mi se ne ide, jer ja sa decom ne pričam, sa ženom, s televizorom, ja ni s kim u kuću ne pričam ništa. Jer ja deca ne mogu da pričam, svako navija za neki svoj tim. Žena uvek istu priču. Molim te, jesi gledao ponovo sinoć, pa jesi video šta se dešava u ovoj zemlji. Iseljavanje se nastavlja, pritisak se nastavlja, silovanje se nastavlja, Beograd se nastavlja. Svačiji mandat se nastavlja, leba nema, zemlja propada, sve se nastavlja, ništa se ne zaustavlja. Ovi se Srbi bore za republiku, isto kao mi. Bore se za republiku, a veći to se svađaju za neki presto. U Beogradu ovdje, molim te, iz Skupštine garantuju, kaže, na Kosovo ne sme nikom da fali dlaka s glave. Za glavu niko ništa ne garantuje, molim. Kad uključim televizor, on isto ko moja žena svaku noć istu priču. Što se tiče televizora, možemo da napravimo dnevnik za čitav jedan mandat da se ništa ne menja. I šta ima da se promeni, molim te? Šta da se promeni u ovoj zemlji? Osim ovi naši političari 40 godina, samo se menjaju s proljeća kad ne iđe ovaj prelazni period. Završim se ciklus, jeste. A ja svakome biografiju znam na pamet. Za toliko godina svako zna, jel tačno? I šta ima da slušam. Međutim, ja isto uključim televizor, kažem, možda će i u ovoj našoj tužnoj zemlji da se nešto konačno desi. Kad ono stvarno se desi, ja se lično pojavim na televizor. Televizor me prati kad idem na stadion, pa me onda kontroliše kad skrećem desno za ćerkom, pa onda mi još malo pušti, pa onda slika omladinu što nose šareni šal. Sve se lepo vidi ko učestvuje, direktan prenos kontrarevolucije. Ja kažem, ljudi, otkud direktan prenos? Mene prenose, ja sedim kući. Kad ono piše u ćošku dokumentacija 81. 7 godina treba u ovoj našoj zemlji da se neka istina direktno prenese do naroda, molim te. 7 godina. A lepo se vidi ko učestvovao i ko koga drži, ko neće koga da pušti. Ma koja smo mi zemlja? I ono što mi najteže pada, vidim moju ćerku ne smiju, ko je drži, ko neće da je pušti, sve lepo vidim. Ali to ne mogu da pišem kad vidim ko mi drži dete, s kim se družim. Pa mi dođe da uzmem ovo sve, da pocepam što sam do sad pisao i da uzmem, molim te, ovako lepo da to sve zapalim, da svaki reč bude čisti pepeo, sve da izgori što sam pisao i što se desilo. Sve da izgori. Ali će onda da pita neko jednoga dana otkud toliki pepeo na jedno mesto. Istina ne može da se briše lako, ova naša ne može nikako. A mora da se spade mi komunisti. Jeste. A mora da se zna istina u svakoj srećnoj zemlji kad se nešto krupno desi. Svud osim kod nas. Jel tačno? Pa moram ja kao roditelj da znam gde se to meni dete godinama gubi. Jel te, molim te? Pa onda sa njenog stola uzmem knjige iz kojih moje dete uči. Ja lepo znam da to nisu naše knjige, nego tiranske iz Tirane. Samo nisam znao da uvozimo politiku, baš smo naše tržište. Nisam ja lud čovek. Ja znam da su to moje boje i da ja pripadam tim bojama i nije sramota da ima čovek svoje boje, ali je sramota u ovoj našoj zemlji da stalno jedan drugome dosađujemo sa svojim bojama. Pa vas ja pitam da uzmemo neke civilizovane ljude kao što su ovi Francuzi, Italijani, pa dobri nas Jugoslovene, mada mi u civilizovane teško spadamo. Pa da uzmemo
one naše boje od zastave, pa da svima farbamo sve gaće, košulju, podkošulju, glavu, guzicu, tarabu, kapiju, kuću, pred kuću, na kuću, sve da farbam u svoje boje, pa ne mogu da shvatim da budem toliko dosadan sa svojim bojama. A i ja sam Jugosloven. Do duše sa zaštićenim poreklom. Tako čitam čitanku, tako istoriju, tako poznanje prirode i društva. Mislim, u Tiranu nema poznanje prirode i društva. Međutim, ima nešto prema njima, prema nama, ko da ne postojimo, a deca mi odatle uče. Evo, prva rečenica. Vân dim Ščipnija. Šta znači? Znači, moja zemlja je Albanija. To mi dete uči u prvom razredu. Moja nije ukoliko naša mali deca nisu ko jaja što se legu pod neku tuđu kokošku. Pa ne mogu da shvatim 40 godina u ovu zemlju uvozimo tu literaturu, nikom ništa zato ne fali. Svi što su vozili tu literaturu kod nas su napredovali do samog vrha, do predsjedništva, jel' taže? Pa jel' taže? Onda jebem ti literaturu kad je taže. Jeste, kad najveću grešku napraviš u ovoj našoj zemlji, kažu idi malo u predsjedništvo da se odmoriš. Međutim, molim te, ja znam da se meni dete gubi u tu literaturu, ali korene ovome što se dešava nama ima da tražim i u neke druge knjige. To su sve naše domaće knjige.